član 108. Reč ima narodni poslanik, najpre Nemanja Šarović, osnov za repliku. Izvolite. Gospodine Obradoviću, vi ste još jedanput pokazali svoje pravo lice. I kada ste činjenicama saterani u ćošak, a činjenica je da ste ustašu Pernara doveli u Narodnu skupštinu Republike Srbije, vi krećete da iznosite laži kako je dr Vojislav Šešelj sarađivao i družio se sa nekakvim ustašama. Pomenuli ste konkretno Antu Gotovinu. Mi smo imali, gospodine Obradoviću, ovde u politici neke neobaveštene, vi ste sa njima bili na izborima, pa pretpostavljam da je ta neobaveštenost prešla i na vas. Doktor Vojislav Šešelj se sa Antom Gotovinom nije družio, nije sastajao, nije sarađivao. On je 12 godina robijao u Haškom tribunalu zbog svoje politike, zbog svoje ideologije, zbog toga što je bio nepokolebljiv u odbrani srpstva, zbog toga što nije kao vi od danas do sutra menjao one sa kojima će sarađivati, već je stao iza svojih reči. Ali kako vama neko da objasni šta znači stati iza svojih reči kad vi to u životu niste uradili? Vi ste doveli u Skupštinu čoveka koji je otvoreni ustaša i to opravdavate time što je antiglobalista i što je nekad nešto lepo rekao Srbima, tako ste rekli. Dakle, ko je antiglobalista nema veze što je ustaša. Evo šta vaš dobri Pernar, šta je to malo lepo što je rekao Srbima. On kaže, svi smo grešili, Srbi nažalost najviše. I kao u onoj Isusovoj usporedbi, onaj koji je najviše zgrešio protiv tebe će te najviše voleti ako mu oprostiš. Odlučio sam oprostiti tim ljudima, isto pozivam i Srbe da oproste nama, ali i da priznaju da su u Srebrenici sistematski ubijali ljude s ciljem istrebljenja dela bošnjačkog naroda. Zahvaljujem, gospodine Šarović. I vi imate obraza da se pojavite ovde, da podnosite amandman na zakon, odnosno na član zakona koji se odnosi na... Zahvaljujem, gospodine